pišti, pišti. Ali mora da bude tu, morat će da bude tu i nekog rata koji će Amerika da izgubi. Potopedno, jedan, dva, pošto nosač aviona isto ima svoj vek, pa pošaljemo neka dva, umjesto da ih režemo tamo, može tu da se potope radi rusko-američkog osvajanja sveta. Ja govorim stalno rusko-američkom, jer to je Helena Blavatski uspostavila u 19. veku preko teozofskog društva. Ona je ustanovila tu najdublju ezoteriju u Pentagonu koja vlada. Šta se desilo, recimo, pri kraju drugog svetskog rata, pošto su Rusi u stvari otkrili tajnu atomske bombe, oni su u Kurskoj bici, protiv te, upotrebili dve atomske bombe, na taj način su dobili Kursku bitku, i onda su prebacili to preko Oppenheimera, koji je 1935. godine bio kod Staljine i Berije, Robert Oppenheimer, taj što je pravio posle atomsku bombu, čiji je rođeni brat bio član komunističke partije. Dakle, preko Robert Oppenheimer, koji je nudio atomsku bombu Rusima, a Rusi je već imaju, Oppenheimer nesvestan, Rusi su to odbili, a ne, kaže, to je strašno oružje, mi nećemo to da koristimo, pazi to. I to prebace na Ameriku, koja ne bi mogla da dobije bitku na Dalekom istoku, a Japan se ne bi predao. Ko će da osvaja Japan? Čoveče, 100 miliona ljudi. To nije bilo moguće klasičnim naoružanjem. Nema govora. I onda su u stvari Rusi preko leva Teremina, koji je držao, to je onaj Teremin Vox, onaj divni aparat elektronske muzike, gde ti u stvari modulišeš polje prstima u vazduhu, a onda se čuje zvuk, i to je baš direktno elektronski zvuk. Sad šta? On je i 35. na 6. godinu, on je imao u Metropolitanu je svirao, nastupao je sa Teremin Voxom, posle to i Hičko koristio i šta znam drugi, i kao čudesan aparat, i on je imao svoj studio u Njujorku. U taj studio u Njujorku svake nedelje dolazi Eisenhower. Šta će Eisenhower u studiju Teremin Voxa, koji je pukovnik i koji neverovatno napreduje? Njega guraju Rusi, on isto je ruski čovjek, Eisenhower. Onda dolazi ovaj pukovnik Groves, koji postaje general, koji je šef projekta Manhattan, i dolazi Albert Einstein, koji ima i kompoziciju za Teremin Vox i koji je pisao pismo Rooseveltu da je atomska bomba moguća. Znači, celo društvo sedi kod leva Teremina 36. godine. Zašto je? 31. u Londonu Enrico Fermi dobija lančanu reakciju. 31. Ko sedi tada u Italiji? Ko drži salon italijanski, odakle je, da kažem, gospođa Sarvati, koja je Jevrejka i koja je Lenjinova prijateljica, uzdigla Mussolinija? Maksim Gorki. Maksim Gorki sedi 9 godina na Kapriju, leči pluća. Zakašljao se i rekao Lenin, odnosno Stalin, idi molim te, leči se, kaže, u Italiji on tu sedi, i sad tu se radi. Odakle fašizam u Italiji? Kako je to napao? On je bio marksista, isti Mussolini. On ne samo što je marksista, nego je siroma, homeless. Našli ga uhapšen sa... Tako ga je gospođa Sarvati izvela iz zatvora i šta znam, tako je to sve počelo. Lenjinova prijateljica. I on tamo sedi sa beđom Karla Marksa i ima knjigu Bakuninovu Državnost i anarhija, kako srušiti sve države. I naravno napravi se psihološki portret, ono što je Vesko Savić uradio za Miloševića i za Vuka Draškovića, iz jednog i za drugog, i preporučili, da kažem, kao ruske agente Americi, i onda su oni kao svi bili za Amerikance. Vuk Drašković još uvek priča da je za NATO, i sad su rekli, ajde, skloni se više. Mislim, stvarno, pretero se. Dobro, napustio je čelo SPO-a. Pa mora više, šta će. Ali njegova žena nije napustila... Pa što, prima 800.000 mesečno, deda napusti, znaš, jedino kad je izbace, znaš. Ali po čemu je ona, na primer, kompetentna da bude u upravnom odboru? Je li to beše NIS ili Srbija? Pa ne, stručnjak za naftu. Kad kaš nafta, ona zna da je to ono crno što izlazi iz zemlje. Skoro 80 godina. Ko? Pa Danica Drašković. Pa dobro.
do kraja. Znači, ona je nezamenjiva, ona je toliki stručnjak da... Pa je li ona nešto rekla što... Te velike kompanije ne mogu da nađu nikog, ni mlađeg, ni stručnijeg, nego moraju da koriste njene usluge. Pa nisi, koliko ja znam, Ruskine, znači je nisi. Većinsko vlasništvo. Jeste Gazprom. Pa da, pa je Vuk Drašković, on jeste francuski agent matično, ali rusko odelenje koje je u stvari dat Rusima na upravu. Tako oni rade, oni diluju agente ili ga direktno prodaju. Ko Željka Mitrovića, njega su prodali Rusima, Englezi, on se otkupio. Milijardu je dao Englezima da možda pređe kod Rusa i onda je napravio, i pazi šta on gradi, ovaj dvorac na Dedinju, a tu će biti jedan od ruska mafija, neće on tu stanovati. To je najluđe. Veruj mi, ni Porfirije neće stanovati u vili Užičkoj, ova što se za njega sređuje, jer pazite koju vilu dobija Porfirije. Da su ti ljudi uopšte normalni? Ja govorim o ezoteriji, a ja govorim i o razumu, ne samo o ezoteriji, jer ezoterija to je viša svest, nisu to neki ludaci koji veruju, ne znam, u demone, ovo, nije to ljubas u pitanju, nego ti moraš u stvari da imaš višu svest o stvarima. Ta kuća je prvo bila kupljena za Gavrila Dožića, pre Drugog svetskog rata, kuća u Užičkoj koja se sasređuje za nesretnog Porfirija. I on, za Gavrila Dožića, i Gavrilo Dožić je tu bio jedno vreme, posle uhapšen i bio u Dahau, posle čega se vratio u tu vilu i umro vrlo brzo, jer on nije bio za Tita zaista, niti za komunizam. I sad, ko se tu useljava posle Gavrila Dožića? Patrijarh Vikentija. Vikentija zove Tito i kaže, slušaj ti da se Makedoncima daju ovi manastiri, sve ovo to mora da se preda, da oni, pošto je Udba osnovala Makedonsku crkvu, i onda da se to obnovi. Vikentija odbije, nije sastavio dva meseca, umro i on. I ko se onda useljava tu? Useljava se Andrija Hebra. Čovjek koji se obesio u ćeliji, on je bio protiv kandidat Tita za šefa partije i tako dalje, nađen obešen u ćeliji. Moralna kriza. Shvatio da je Tito u pravu i kaže, ja sam pogrešio. Eto to. Tako da hoću da kažem, i sad tu se useljava Porfirije. Pa da li je on normalno? Prosto pitanje, da li si ti, druže moj, pri čistoj pameti, jer vidiš šta će s tobom biti. Jer ovo sad kad bude rušenje Vučićevog režima, to će da radi crkva. Znaš ko upravlja našom srpskom crkvom? Upravlja u stvari vojni referent Ruskog svetog sinoda. On dođe i naredi. Tako je patrijarhu Pavlu naređeno da bude protiv Miloševića. Pa ne bi se on to sam setio. On ipak oznaš iz doba Rankovića, on je u stvari kao agent službe bezbednosti srpske, odnosno tada jugoslovenske, išao na teologiju. Prebacio se sa medicine na teologiju i do kraja branio Miloševića dok nije došlo drugo naređenje. Jer znaš šta, on je jako poštovao šestu crkvenu zapovest. Moli se za one koji su na vlasti. I on se molio. E sad kad su ovi rekli, ovi više nisu na vlasti, sad dolaze drugi, onda se molio za njih. To u vezi našeg sveca, koji je vrlo inteligentan čovjek i koji u osnovi, pošto zaista je pojam Boga transcendentalan u odnosu na ljudsko poimanje, bio na kraju iskreni vernik. Tako da ga ja veoma cenim, ali istina je istina. Što rekla Helena Blavatski, nema više religije od istine. A da li ste u mogućnosti da nam otkrijete tajnu? Sve pričam, ja nemam tajni, zato što kosmos nema predamnom tajni, pa što ja da imam, ja samo da kažem sam protočni bojler. Da nam otkrijete tajnu onda kako funkcioniše Vatikan, na primjer, obzirom na to da mnogi govore da oni imaju tu najveću moć, a nismo nikada pominjali Vatikan u svim ovim pričama. Znaš kako, Vatikan ima ne samo najbolju obaveštajnu službu, da kažem najučeniju, da se precizno izrazim, nego i najbolju arhivu. Jer 2000 i nešto godina od Aleksandrijske biblioteke koju su uništili hrišćani, ali nisu oni to sve uništili, nego je to sve lepo sklonjeno, pa je zapaljena kuća, bilo je neki spisa. Ali ono što je važno, to je sklonjeno. Oni, dakle, njihova biblioteka ima 65 kilometara, to su podzemni hodnici, ima oko 2500 bibliotekara. Svaki od njih zna na pamet svoj sektor. Znači, šta god da pitaš,
I, to, i, i, i tu je kompletna arhiva pa celog sveta, jer je oni, jer tu je arhiva i iz Južne Amerike, pa ko osvaja Južnu Ameriku? Mislim, osvajali su katolički sveštenici i tako, znači sve što je takođe i uopšte Ameriku, pa su oni imali i jako mnogo misionara i u Indiji i u Kini i tako da je, tako to savršena arhiva. I šta se sada tu desilo u poslednje vreme, jer velika je priča, ali oni su bili nezavisni sve do pape Vojtile. Papa Vojtila je čovek KGB-a koji je direktno postavljen tamo i koji je dobio fantastičan oreol antikomuniste zato što je Poljak i on je, i to ima nacističku provenijenciju, on je učestvovao i njegov otac, radili su u onoj fabrici gde se proizvodio ciklon B za Auschwitz i tako dalje, papa Vojtila, ali nema veze, e jeste ga do duše, kad je on krenuo da se suprostavlja KGB-u koji ga je postavio za papu, onda je došao Ali Agđa i upucao ga, e, ali u stomak, pazi, u stomak, znači... Ali ovaj mu je oprostio to. Šta da radi? Mislim, šta je mogao drugo, ali je čuo od njega direktno kako je to išlo i to je to. Pa, mislim, ne možeš izdati nekoga ko te postavio na to mesto. E sad, da skratim priču, onda došao nesretni Jovan Pavle I, koji je u stvari teo sa Amerikancima. On nije sastavio dva meseca, to je bila neka greška u izboru, jer su oni hteli, je Vatikan ipak u Americi ima 30% vernika, svi su crnci praktično u Americi, katolici i tako da je. Znači on bi, i najbolje ti je sa Amerikom, s njima ima dogovora, ima lepog života, ima efikasnosti u bilo kakvoj akciji, da li nešto gradiš ili praviš neki projekat, najlakše ti je dogovoriti se s Amerikancima i oni se drže dogovore. To je okej. Međutim, pa, taj Jovan Pavle I, o čemu govori treći deo kuma, ustavom su sve lepo, Coppola, ipak je to stara kultura italijanska, Coppola, ako kaže, ma reći ću, pa šta bude, i sve je lepo rekao. To tu zaista nema šta da se doda u vezi njega. E, sada dolazi Ratzinger, dolazi direktno nacista da pripremi u stvari Vatikan za predaju jezuitima. I to se najzad desilo. I kad je završio, on otišao u penziju. Koji, pa šta sad, nemam šta da izigravam papu, ja sam ovaj glavni posao zbog kog sam izabran, ja sam završio, a sad neka dođe ovaj čovek. I onda... Sad, šta povezuje Franja? Što je Franja posle išao kod Fidela Castra da se vidi s Kirilom? Šta će Kiril, koji je kao navodno pravoslavni vernik, i Franja, koji je navodno jeli katolički vernik, za katolike Bog istina, za pravoslavce Bog ljubav, a i za jezuite je Bog sloboda. A, znači, može sve. Znači, ja sam taj koga je Bog ovlastio da ima slobodnu volju i ja mogu da biram. To je Ignacio Loyola. I kako, na osnovu čega u stvari dolazi najzad jezuita na čelo Vatikana? U doba Ruđera Boškovića, to je 18. vek, 22 godine papa, kako beše Ignacio, ukida ovaj jezuitski red. 22 godine nema jezuitskog reda, jer oni hoće bore se za vlast, kaže, more, ajde bre, ne može tako. I ko prihvata jezuitski red? To imate, to sam ja video u biografiji Ruđera Boškovića, kad sam radio, da kažem, doktorsku tezu, i zapanio se. Ruđer Bošković prima platu od Katarine II. Od Katarine II. Koje jezuitima gradi koleđ u Sankt Petersburgu i plaća sve jezuite, dobili svi plate, da vrše diplomatske misije na evropskim dvorovima za Ruse. I to je ta linija koja je najzad pobedila u stvari u Vatikanu. Naravno, sad dolazi preko Argentine, jer tamo je Juan Perón, jeli, bio nacista, fašista, nije nacista pravi, ali fašista, ne možeš budeš nacista u Argentini, jer moraš da budeš beo, potpuno visok i plave oči, kao Hitler, tako da, kao Gebe.